Пролечна акција одвижења кабаста ги чувствува отпада са територије града Субутице је трајала од 16. марта до 11. јуна 2020. године. Било су прикривене све ван градске и градске месне заједнице и могу рећи да смо ове године однели рекордне количине кабаста ги чувствува отпада. Било је укупно 999 контейнера, од тога 193 постављања и 806 пражња тих контейнера. Контейнери су били запремени 5 метара кубних, значи 806 пражња, то је 4030 метара кубних, односно 1128 тона кабаста чистог отпада ове године више. Ако ми питате разлог због чега смо ове године однели рекордне количине, један од разлога, односно главни разлог по мене је то што смо радили у време ванредног стања, односно инфекције коронавирусом, па су људи имали доволно времена да испразне са своја дворишта, подруме, тавани, тераси, тако даље. На колико пунктова је био појачан број контейнера? Па, у многим местним заједницама смо уместо једног контейнера на пунктовима поставили по два контейнера. Значи, било је и већи број постављених контейнера и то је један од разлога због чега су људи, да кажем, se u većem broju odazvali ovoj akciji. Inače, akcija se sprovodi svake godine, i u proleće i u jesen, a jedan od glavnih ciljeva ove akcije odvoženja kabastog otpada je da se ne bi stvarale divlje deponije oko grada. Od van gradskih mesnih zajednica bih izdvojio mesnu zajednicu Novi Žednik, gde smo imali 48 pražnja kontejnera u dva dana. To je bilo 25. i 26. marta, što znači da je odatle odnešeno 240 metara kubnih kabastog otpada, odnosno 67,2 tone. Onda, ne znam, izdvojio bih i Đurđin, 40,6 tona, pa ne znam, Stari Žednik, 53,2 tone. A od gradskih mesnih zajednica, interesantan je Mali Radanovac. U Malom Radanovcu je izneto 35 kontejnera, odnosno 49 tona kabastog otpada. Ti su kontejneri postavljeni prvenstveno za kabasti otpad. Međutim, pored kabastog našao se samo ostali otpad. Bilo je i građevinskog šuta, bilo je i lišća, bilo je i granja, guma, ostalo kućnog smeća. Ali neka, neki ljudi iskoriste, neka ubace u kontejner, bolje tu nego u neki jarak, u neku šumu i tako da.